Za vas je ovo novi video, a za mene je samo nastavak dana. Šta sad moram da uradim? Sada mi je zadatak da pričvrstim ovaj kardan na onu osovinu. Nakon toga mi je da siđem dolu u potok i da namestim ono crevo i onu vodu gdje će tačno da udara u ovu vodenicu da bi imao najviše i najbolje obrtaje. Ali moram prvo ovaj kardan i ovo da pričvrstim da ne bi posle imao neki problema, jer moram početi da pravim struju. I ovo je još jedan veoma izazovni deo koji mora da se uradi i da se sve nacentrira i da se onda Bogu pomolimo da počnemo ponovno da pravimo struju, pošto smo bez struje. Baterije su na nulama, a više ih ne smem koristiti, tako da bolje mi je da se vrati ovo sve u pogon. Izgleda obećavajuće, sada da li će stvarno da bude ili neće, to će vreme pokazati. Sada kad sam sve podmazao idem da zatvorim ovu vodu i moram ovo crevo sada da prebacim ovde i da odsečem ovu ovde granu, pošto mi se čini da će biti predugačka, jer moram tačno da je namontiram da udara tamo dolu u lopatice. Cev mora da prođe ovuda i da počne da uda u lopatice negde ovde otprilike. Mada bi ja volao da ono može da ide niže i da malo gura više dok ne uhvati sledeću, drugu, treću i petu i tako to. Ovo vrti fino, podmazano, a ja nađem vremena samo da pričam da ne bi ništa radio. Brate, umoran sam pravo.
Vidjeli ste koliko ovo sve teško ide. Sad kad sam zavrnuo ovaj ovdje deo, sad ću da uzem onaj gore mali deo, onaj tamo. I da ga dobro izmerim, ako trebam još da isečem i da ga postavim ovdje. Onda moram ovu cev kroz koju će voda da prolazi nekako da pričvrstim, da može tamo da stoji stalno, da mi ne beži. Kad pritisak bude krenuo, to će da ide udara, brate, na sve strane. Sad moram da postavim onaj mali deo i da namestim gdje će voda da udara u lopatice. Brate, namuči se. Idem sad da pustim vodu i moram čekati jedno 2-3 sata da se ova cev napuni vodom i kad se cev napuni, kad bude sve išlo kako treba, onda ću da namestim ovaj izlaz da udara tačno lopatice gdje treba da udara. Za sada je ovo samo privremeno da drži, čisto samo da sve krene. Vi ćete vidjeti pre mene kako voda udara u vodenicu ili idem gore da je pustim, a vi ćete odavde da gledate. Ono što je najinteresantnije, ovaj točak je odmah počeo da se vrti. Obično baš treba da se čeka, ne znam ni ja, pa jedno 15 minuta da se cev napuni. Ova je odmah krenuo. To malo obećava. Evo vidite, sav sam mokar. Sad ga moram pustiti jedno par sati da odradi svoje, pa se vraćam da nastavljamo. Tri sata ujutro. Ding, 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 bing, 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 bong, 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 bam! Pukla osovina, pukovar na osovini. Zavarano je ponovo, čitav točak je pao, ram je pao, sve se rasturilo u komade i ja šta ću, samo sam zatvorio vodu. Nisam vam hteo snimati kako sam sve to ponovo dizao, nameštao, jer to ste već vidjeli. Vidjeli ste da je haos i da je muka, čitav dan sam samo na tome potrošio. Ali vam moram reći da još nije gotovo. Moram sad sve ponovo da pričistim, da spustim i ponovo to neću sve snimati zato što ste već vidjeli. Ali kad to završim, onda postavljam veliku remenicu, puštam točak u pogon i molimo se da sve bude kako treba. A da, za malo nisam zaboravio. Kako je ovaj ram pao, kad sam ga podizao, okliznuo sam se i pao je ram na mene. Baš je bilo bolno i interesantno. Mislim da sam malo nagruvao ključnu kost, da mi je malo prslo rebro, zato što jedva dišem, jedva pričam, ali nemam i druge, moram ovo sad uraditi. Mi se vidimo kasnije kad ovaj deo završim i kad budem počeo da postavljam veliku remenicu. Točak je namešten, sve je vraćeno u prvobitno stanje, ram je navraćen na mesto, točak vrti, sve su osovine zavrnute, sve je prikačeno kako treba. Pošto će početi kiša da mi pada, morat ću sada da napravim jednu prisilnu pauzu. Morat ću čekati do sutra da postavim onu veliku remenicu, da sve ponovo pustim u pogon. Ne želim da opet ostavljam ovako da radi,
i da mi se opet u 3 ujutro nešto dogodi, da moram opet u sred noći da trčim i da rasturam. Bolje da budem prisutan i da gledam da li će se možda nešto pomerati, nešto rasklatiti, nešto odvrnuti. Nikad se ne znam sa ovim, ipak je ovo velika težina i velika stvar. Nastavljam sutra s ovom velikom remenicom. Skidam ove prekrivače, skidam staru remenicu, stavljam ovu veliku. Ovo bi trebalo da mi pravi razmer 1:10 obrtaja, što bi onaj veliki točak mogao da podnese. Kiša samo što nije počela, alat sam skupio, a ja moram da bežim. Bili ste svedoci kako namještam veliku remenicu. Ostavit ću ovu dinamo jer moram prvo da napunim baterije da bi mogo da onda isprobam alternator i ovaj veliki generator. On je 10 kW, on bi trebao da pravi struju na 1000 obrtaja. Sad je samo pitanje da li ćemo dobiti tu brzinu na onom tamo točku, da li ćemo dobiti sve to što treba. Ovdje ćemo dobiti, jel, kako je zadnji put radilo, osovina je vrtela 53 obrtaja u minuti. Ovaj ovdje, plavi ovaj reduktor, on podiže se 1 na 3, znači sa 50 smo digli na 150. Ova remenica je 51, a ova gore je 5. Dobijamo malo veći odnos od 10:1. Ako je tamo 50, ovdje na izlazu 150, sa ove remenice nove puta 10, znači to je 1000 obrtaja ovdje. To je tačno ono što dobijamo ovdje. 1000 obrtaja. Bez opterećenja naravno, mada mislim da opterećenje neće puno praviti problem zato što je onaj točak baš težak. Problem je ovdje što je ova remenica 8, nije 5. Ali rekao mi je majstor što mi je ovu remenicu i pravio i jednu i drugu i sve ove remenice i osovine, da će mi možda moći smanjiti još ovu remenicu sa 8 da bude što bliže 5. Mada kako mi se sad čini da nema dovoljno mesa za to, ali nadamo se da će ovo raditi. Sad ću da pustim onaj točak u pogon i da vidim da li će ovo da pravi struju. Crevo se isteglo, valjda od pritiska, nemam pojma, je sad onaj vrh što sam postavio udara u točak. Moram njega da skinem ili da skratim, nešto moram da mu uradim da bi mogao da nastavim ovo da radim. Najvjerovatnije ću ga samo iseći pa kako mu Bog da. Vidjeli ste šta se dogodilo, pukla mi ona plastika, onaj vrh, pošto je točak udarao u njega. Pustio sam ga sada da vidim što radi. Moram da vidim samo koliko će obrtaja sada da pravi, pa onda moram da zaustavim vodu da mu namestim ovaj izlaz ponovo na neki način, pa ćemo da vidimo kako ćemo da idemo dalje. Aj sad izmerim obrtaje. Obrtaji su katastrofa, 20 obrtaja ovdje, znači puta 3 je 60, puta 10 je 600, nedovoljno. Moram da mu vratim onaj mlaznjak.
Moram sačekati par sati da se ova cev napuni skroz vodom, da istira sav vazduh i da vidimo koje ćemo obrtaje da dobijemo na kraju. Čini mi se mnogo brže nego malo prema bilo 20 obrtaja, mislim u minuti to je ništa. Ovako sam imao 53 prošli put pre nego što se ovo sve raspalo. Sad ćemo da vidimo, opet moram dati malo vremena. I da još nešto da vam pokažem. To je ono kad još neko napiše komentar, samo zato što ideš u potok, ne znači da moraš biti mokar. Alternator je postavljen, sad ću da ga pustim u pogon. Ne znam da li će se probuditi, ali sam donao bateriju da ga pobudim bez one velike baterije, pošto mislim da je toliko prazna da neće moći da uradi totalnu pobudu. Skinuo sam fazu sa ovoga, nisam mi prikačio akumulator, nego ćemo sad da pustimo točak u pogon i da prikačimo ovu bateriju ovdje da pobudimo ovo. Vidjet ćemo da li će se gasiti sjelice. Nikad ne promaši da me skroz okupa. Neće da pobudi alternator. Možda moram vratiti bateriju pa onda da probam. Sad ćemo da vidimo i taj deo. Evo počela je malo da žiži ona sjeličica, ne znamo da li je išta u ovoj bateriji ostalo struje, a sad ćemo mi njega da pokušamo da pobudimo s ovom voltažom. Ako je ugasio sjelicu, to znači da puni, a nešto ja nisam siguran na to, moram da proverim. Čini mi se da nešto nije u redu s alternatorom, neće da upali ni sjelicu, neće ni pobudu. Ne znam da ga ja nešto nisam zeznuo, da ga nisam spržio. Sad ću prvo da proverim ove obrtaje ovdje, da vidim koliko on daje, jer ovo me baš čudi da neće da radi. Ne gasi alternator, izgleda da nema dovoljno obrtaja za njega da on pokreće sve ovo. Iako imam 1000 obrtaja na ovoj ovdje remenici i dalje ne gasi lampicu. Sad ću vam vratim dinamu pa ćemo da vidimo šta će da bude. Ja se izvinjam, sve sam pomešao, nisam fino spavao noćas, zaboravljam da pritisnem za snimanje i sve mi krene naopako. Evo stavio sam ponovo dinamu, idem da pustim vodu pa da vidimo šta se događa.
gas mi sve, treba mi pauza. Ne vredi, nešto nije u redu pa da me ubiješ. Ne znam šta je. Sve što sam probao je bilo bezuspešno. Menjamo plan, moram svašta nešto ponovo i novo da uradim, ali to će ostati za sljedeću epizodu. A mi do te epizode vidimo se.